Dobrodošli nazad na moj kanal. Jesen nam je stigla, oktobar je već uveliko krenuo. Ja dugo nisam snimala. Posljednjih nekoliko videa koje ste gledali sam snimila unaprijed, pošto sam završavala fakultet i konačno sam ga završila. Tako da sada mogu malo češće da snimam, malo više ovome da se posvetim. Za danas sam vam pripremila neke svoje omiljene ruževe, odnosno ruževe koje ću najviše ja nositi ove jeseni. To su dakle neki prijedlozi za vas. Sve ruževe o kojima ću vam govoriti u današnjem videu ćete moći u istom ovom videu da vidite i na mojim usnama kako izgledaju, kako se nanose, tako da počinjemo. Najprije ću da vam govorim o ovome što trenutno imam na usnama. Ovo je kombinacija dva ruža. Radi se o Golden Rose Smart Lips karminima. Dakle, ovaj svetliji je nijansa 04, a ovaj je 08. Mnogo mi se dopada ova kombinacija. Iscrtam usne ovom tamnijom i onda popunim svetlijom i malo prstom utapkam kako bi se sjedinilo. Dobije se taj neki pomalo ombre efekat, mada ja to više nekako ublendam da se dobije neka srednja nijansa. Ali kada, na primjer, ostavite tako da bude taj ombre efekat, onda vam usne izgledaju punije i, da kažem, sočnije. Pisala sam o ovim ruževima na blogu, tako da možete da pogledate, ostavit ću vam link u opisu videa. Meni se ovi ruževi jako dopadaju. Ovo su zapravo jedini ruževi ovdje koji nisu mat, nego su hidratantni, imaju satensku završnicu. Sljedeće jeste jedan nude ruž, kako bilo koje godišnje doba da prođe bez jednog takvog ruža. Radi se o Rimmel mat ružu. Nijansa je 700, odnosno trendsetter i izgleda ovako. Dakle, vidjet ćete kako izgleda na mojim usnama. Jako mi se dopada ova boja, čini mi se da sam već spominjala ovaj ruž u jednom od svojih videa i ovo je njihova najprodavanija nijansa kada su u pitanju ovi ruževi i stvarno je predivna. Dakle, to je ta neka nude koja ima brown podton. Dakle, izgleda ovako. Jako lepa pigmentacija. Mirišem malo neobično. Nije mi najprijatniji miris na svijetu, ali nije sad da kažem ni loš. Uglavnom, mnogo volim ovaj ruž i mislim da je super za svako godišnje doba jer nude ruž je za uvek i svuda. Ali eto, željela sam da ga spomenem jer je stvarno odličan. Ovaj ruž je prilično dugotrajan. Kada se skida se prilično ravnomerno. Hoće da se hvata, naravno posle nekog vremena, da se hvata u unutrašnjem dijelu usana, ali to može da se izbegne tako što ćete, kada ga nanesete, poljubiti maramicu. Ja to uglavnom zaboravim jer ruž stavljam pre polaska negde, tako da uvek to nekako preskočim, ali uglavnom jako dobar ruž, kvalitetan ruž i to je moja druga preporuka. Moja sljedeća preporuka jeste dakle još jedan mat ruž. Radi se o NYX-ovom mat ružu. Ovo je nijansa Aria. Ja ovaj ruž imam već prilično dugo. Izgleda ovako. Ovo je jedna predivna boja. Dobila sam ga od sestre za rođendan i jako ga volim. I dakle, i posle 2 godine ok je, nije se pokvario ili tako nešto, tako da to je sjajno. Dakle, vidite tu boju. Na usnama bude možda za mrvicu tamniji. Naravno, zbog boja usana ipak je koža svetlija, ali predivna jedna boja. Mislim da je i on odličan, na primjer i za proleće, ali za jesen mi je nekako posebno, jer ova boja je stvarno predivna. Dakle, to je neka ljubičasta, ali ja bukvalno ne znam kako bih je opisala. Ovaj ruž je također vrlo dugotrajan i kada ga skinete, a bukvalno ga jedva skinete, ostane onaj stain na usnama, dakle usne vam ostanu te neke onako crvenkaste boje. Ono što sam zaboravila da kažem za ova dva prethodna ruža jeste da ne isušuju jako usne, iako su mat. Ok su, nisu onako da vam
zacementiraju usne i da onako uvlače se previše u te borice na usnama, tako da s te strane su ok. Sljedeći ruž koji imam da vam pokažem jeste Avonov mat ruž. Ovi su njihovi mat ruževi, ali oni su kremasti. Ovo je nijansa Ruby Kiss, već sam vam pokazivala, rekla sam vam već da je ovo moj omiljeni crveni karmin, izgleda ovako. Predivna boja, najlepša crvena na svijetu. Kao što sam rekla, kremasti su, tako da ni oni ne isušuju preterano usne, ali naravno imajte u vidu da je mat ruž i da mora malo da isuši i da usne treba da vam budu hidrirane prije nanošenja tog ruža. Dakle, kao što sam rekla, boja izgleda ovako. Što se tiče toga što ga preporučujem za jesen, ja mislim da je ovaj ruž idealan za sva godišnja doba i mislim da treba svako da ima neki svoj omiljeni crveni ruž na koji, da kažem, uvijek može da se osloni. I to je upravo ono što je ovaj ruž meni. Kada koristim njega, koristim olovku također iz Avona. To je ova njihova Glimmer Stick Lip Liner. Nijansa je True Red. Nije baš potpuno ista, ali se lijepo uklope, tako da nema problema. Kada nanosim crveni ruž, nikako ga ne nanosim bez olovke, jer to ni na što ne liči, barem kad sam ja u pitanju. Naredni ruž je jedna nijansa slična crvenoj, radi se o lumsovim ruževima. Ova nijansa je 03 Vampy i izgleda ovako. Mislim da kamera ne hvata baš najbolje njegovu boju, evo stavit ću ga pored ovog crvenog. On je više na neko malo bordo, kao da ima malo ljubičaste u sebi. Dakle, nije potpuno crven, više je neka to bordo boja. On je također mat, kao što sam rekla, i svi ovi ostali su mat. On nije toliko dugotrajan kao ovi neki prethodni, ali mislim da je boja jako lijepa, da je za jesen fantastična. Imam ga od, čini mi se, februara ili tako nešto. Nisam ga mnogo koristila, ali mi se stvarno dopada boja. Tako da planiram da ga nosim češće ove jeseni. Za kraj, kako ovaj video da prođe bez Golden Rose mat tečnih karmina, ovdje imam dve nove nijanse. Čini mi se da su izašli sa 6 ili 9, tako nešto, nisam sigurna, novih nijansi. I ove su savršene za jesen. Ova je 23, već sam je spominjala, mislim već sam obe spominjala i već sam ih nosila u svojim videima. Dakle, izgleda ovako. Ovo je neka sivkasto ljubičasta boja, podsjeća na onu 10, to mislim od svih youtuberki ste čule isto, dakle, ali je malo lepša što se mene tiče. Odlični, predivno mirišu, predivna tekstura, odlična pigmentacija, nemam apsolutno nikakvu zamjerku na ove ruževe. Dakle, to bi bila nijansa 23. Druga je nijansa 26. Ovo je neka tamno bordo nijansa i predivna je, samo da vidim gdje ću je. Evo je predivan swatch. Evo je tu. Dakle, sada se još nisu osušili, ali kada se osuše mat su i ne mrdaju. Inače se jedino ako jedete nešto masno. Inače se ne skidaju, vodootporni su, jedva ću skinuti i ovaj swatch sa ruke. Posljednja stvar koju želim da vam spomenem jeste Golden Rose Dream Lips
olovka za usne. Ovo je neka bordo boja, evo stavit ću je ovdje dole. Dakle, to. Ova boja je fantastična iz razloga što može odlično da se kombinuje sa raznim bojama ruževa. Dakle, ja bih nju sad mogla da ukombinujem sa maltene svim ovim ruževima i ona bi dobro izgledala. Dakle, različito bi izgledala na usnama sa različitim ruževima, ali jako se lepo uklapa. Tako da, mislim da treba da obratite pažnju na ove olovke. Mislim da im je cena 179 dinara. Onako, nije ni previše kremasta, a nije sad ni suva, tako da je to odlično. Ne morate da se brinete da će da vam sklizne sa usana, a opet dovoljno je kremasta da ne isušuje. Može se nositi i sama na usnama. Tako da, eto, ovo je nijansa 530, čini mi se da to nisam rekla. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Pišite mi kako vam se dopada moj izbor ruževa za ovu jesen 2017. godine. Pišite mi koji su vaši omiljeni ruževi koje ćete koristiti sada ove jeseni. Dakle, mogli biste i vi meni nešto da predložite. Ukoliko vam se ovaj video svideo, lajkujte ga, pretplatite se obavezno na moj kanal, ostavit ću kružić ovdje. Pogledajte i neke od mojih prethodnih videa, tu su, a mi se vidimo uskoro. Ćao!